Hej, hej, pozdrav svima, dobrodošli nazad u Igre sa Vanrojem. Još jedan video u serijalu za početnike. Ovaj put ćemo pričati o kamuflaži. Kamuflaži u tenkovima. Dakle, ne pričamo trenutno o kamuflaži tipa boje na tenku koje su maskirne, nego o kamuflaži kao kamuflažnom faktoru koji posjeduje svaki tenk. Dakle, što je veći tank, to mu je manji taj faktor kamuflaže, što je manji tank ima veći faktor kamuflaže. Naravno, u ovoj partiji ću ispratiti LC AMX-a, mali laki tank iz francuske linije. Naime, kako funkcioniše faktor kamuflaže? Svaki tank posjeduje. E sad, recimo, veliki tankovi, teški tankovi, kada se kreću, gube 50% svoje kamuflaže. Dakle, inače imaju malo kamuflaže, zato što su teški tenkovi i ogromni su. Van toga, još 50% gube kada se kreću. Kada stoje, imaju 100% vrednosti svoje kamuflaže. Na koju se naravno dodaje ako neki od posade imaju isto kamuflažu kao skill. Takođe, lovci na tenkovi imaju naravno malo jaču kamuflažu, ali isto zavisi od njihovih veličina. Medium tenkovi takođe dok se kreću gube deo kamuflaže. Ono što je važno to je da laki tenkovi dok se kreću ne gube ni malo kamuflaže. Znači oni imaju 100% vrednost svoje kamuflaže aktivnu konstantno. Dakle, teže ih primećuje neprijatelj, mnogo teže nego ostale tenkove i što je bitno, kada se kreću iza žbuna, njih tank, drugi tankovi ne vide. Dok naravno heavy tank, medium tank sa neke prosečne srednje udaljenosti se primeti ako se pomera iza žbuna. Dok laki tankić može da se pomera napred nazad, ne primećuju ga neprijatelji. Kako se to može iskoristiti, kako se žbun može iskoristiti fenomenalno u borbi, ću sad pokazati. Prvo što je važno, važno je kako postavite svoj tank naspram, jel tako, neprijateljskih tankova. To znači da ako bi se neprijatelj nalazio na ovoj strani i posmatrao se odavde, on bi vas primetio. Nema veze što je laki tank, šta god, on bi vas primetio zato što se ova sredina, zapravo prednji deo tanka vidi. Poziciju proveravate tako što na desni klik zarotirate kameru i ako vidite kompletan tank da se ocrtao, cev nije važna, kompletno telo tanka da se ocrtalo kroz ovako, jel da ima siluetu kroz žbun, to znači da je dobro postavljen tank i da ga iz tog pravca neprijatelj ne može primetiti. Kako to izgleda u realnoj borbi ovako? Dakle, povlači se unazad. I, dakle, još uvek nije dobro namešten, u ovom trenutku je super postavljen i ovaj je veoma dobar igrač, on je to naravno odmah procenio. E sad, šta se dešava? Dakle, on će da skautuje, kao što vidite, uključili su mu se i binokulari, pošto je miran duže od 5 sekundi. E sad, opalio jedan metak, rizično, međutim, nikoga nije primetio. Šta se događa kad opalite metak? 15 metara u vašem krugu svo žbunje drva postanu providni. Znači, šta je to u stvari? Ovako. Ovo je iz njegovih očiju. Znači, ovo, vidite, žbun koji je ispred njega mu je providan. Pogodio. Povukao se nazad, srećom nikoga nije primetio. I pogledajte sad. Znači, on sve vreme pazi da nije jedan žbun između njega i neprijatelja. Znači, da nije samo njegov žbun bio, nego više. Ovde će morati da se povuče malo nazad da bi upalio. Znači, u ovom trenutku bi mu najbezbednije bilo, dakle, sledeće. To je i uradio. Znači, odmakao se na dalje od 15 metara do ovog žbuna. Kad znate da ste dalje od 15 metara? Kada žbun nije više providan. Znači, kada žbun nije više providan. U ovom trenutku je on dalje od 15 metara. I sada će
hteti da opali, ne znam da li će ga pogoditi, ali to je to pozicioniranje. Hoće. Znači, vratio se unazad i opalio. Zato što kada ste dalje od 15 metara, neće postati providan taj žbun, možete bezbedno opaliti jedan, dva šela. Ovde opet, znači morate imati u vidu sve, jel tako? Opalio je odmah zato što nije samo žbun između njega i ovog neprijatelja, nego i ovo drvo. Tako da i drvo se isto ponaša kao žbun i tačno je između njega i neprijatelja. Pet, nema razloga da se povlači unazad. Opet je tako drvo između njih. Povukao se malo, ali nije otkriven, tako da nema razloga dalje da ide. E sad, to je to što se tiče kamuflaže, može se poboljšati na svakom tenku. Svaki od vaše posade može da ima skill koji se zove kamuflaž i naravno što više napreduje, to se povećava faktor kamuflaže u tenku. Toliko od mene za ovaj put. Uživajte, good luck and have fun!